Filipov II izneo jasan stav, evo šta kaže o reakciji careve porodice Bruno Uremović iz Crikvenice, najbolji prijatelj učesnika zadruge Filipa Cara, osvrnuo se na novonastalu situaciju sa Dalilom Dragojević. Iako je prethodnih dana sve bilo naizgled idilično, Dalila i car se prepiru od jutros, on je, naime, ponovo izneo niz zamerki na njen račun, a potom ponovio ono što je obećao da mu se više nikada neće desiti. U garderoberu, gde su pre samo nekoliko dana imali žestoki okršaj, kada ju je čak pet puta pljunuo u lice, Filip je Dalili ponovo priredio identično poniženje, zbog čega se nekaje. Novinari su pozvali Bruna Uremovića, Filipovog najboljeg prijatelja iz Crikvenice, ne znam, šta bih rekao na ljubavne odnose unutra, mislim da ne bi smeo niti trebalo da je pljuje, ako ti ne paše, odeš, brate, gotovo, ovako samo sebi škodi. Najbolje bi, bilo kada bi našao neku treću, tada bi najmanje štete bilo, kaže Bruno, a na pitanje, kako članovi Filipove porodice reaguju na ovakvo njegovo ponašanje u zadruzi kaže, sigurno nikako. Samo se sa starim čujem i vidim, drugi ne komentarišu ništa, neće da budu deo toga, priznao je Bruno i dodao da ne može da priča ni u čije ime, kako se njegove reči ne bi pogrešno interpretirale u javnosti.